U petak 22. decembra u Ćovdinu održana je humanitarna priredba za Ognjenove prve korake. Na priredbi su učestvovala kulturno-umetnička društva iz Ćovdina, Šetonja, Kamenova i Leskovca, a izvođače je pratio orkestar Borka Radivojevića. Večeras se nalazimo u Ćovdinu. Razlog je upravo organizovana humanitarna priredba za Ognjenov prvi korak. Dakle, posle Kladurova, Bistrice, Šetonja, Velikog Laula, evo i Ćovdin se pridružio toj akciji. Sa nama večeras Milić Miloranka, organizator. Pa recite nam šta ste to sve spremili za večeras? Pa evo i mi smo odlučili da pripremimo humanitarni koncert, jedno lepo druženje, znači prvenstveno na inicijativu Borka Radivojevića koji nam je dosta pomogao i večeras imamo muzičku podršku od njega tokom cijelog druženja. Rešili smo da pomognemo da Ognjen napravi svoj prvi korak. Mali Ognjen će, koliko mi saznamo, već utorak 26. decembra, Bože zdravlja, ići na operaciju. Recite nam, pored domaćina Ćovdina, ko večeras još učestvuje u programu? Odazvali su se, kao i uvek, dosta kulturno-umetničkih društava, znači to je Lala Kojadinović iz Šetonja sa svojom najmlađom grupom i kulturno-umetničko društvo Špigel iz Kamenova. Ovog puta imamo dosta veliki odziv roditelja koji su iz škole, decu, vrtića, znači mahom bit će prvenstveno dečija priredba. Od dece za dete? Od dece za dete, upravo. Dobro, tako. Dakle, Ćovdin, Šetonje i Kamenovo. Večeras, naravno, kao što smo rekli, u spratnju orkestra Borka Radivojevića. Glavni junak je slika sa kojom su pobegla tri čudna, čudna linja. U utorak 26. decembra Mali Ognjen Jovanović putuje za Tursku na operaciju. Operacija je zakazana za 29. decembar. Ja bih prvo hteo da se zahvalim selu Ćovdin, orkestru Borka Radivojevića i njegovih tigrova koji ga prate. Nama to znači puno, što su i oni u toj našoj priči, da, i akciju. Večeras, nažalost, Mali Ognjen neće prisustvovati na ovoj humanitarnoj zabavi. Moramo da ga držimo u karantinu da bi mogao da ostane zdrav do 26. kada je polazak Ognjenov za Tursku. 29. je operacija zvanično. Posle čekamo posleoperativni tok, 8. januara se vraća nazad kod kuće i idemo dalje. I reci nam, da li će ova sredstva koja su se sakupljala na ovim humanitarnim priredbama, manifestacijama i ostalim, da kažemo, koncertima, moći da pomognu Ognjenu za te prve neke vežbe, prvu neku rehabilitaciju? Da, trenutno imamo prvi deo odvojen, znači imamo dovoljno sredstava za taj prvi posleoperativni tok te rehabilitacije. Pa posle operacije Ognjena nastavljamo i dalje humanitarnu akciju jer nam to sve ne pokriva kompletne troškove. Ali generalno sad za ovaj start i za ovakvu brzinu i vremenske uslove i sve to, stvarno smo prezadovoljni i tom brzinom i reakcijom ljudi naše opštine Petrovac na Mlave, generalno i sela koje nas okružuju. Sasvim dovoljno smo skupili novca za taj prvi Ognjenov korak. Želim da se zahvalim svima koji su učestvovali u humanitarnoj akciji, koji ste pomogli da naše dete sutra može napraviti svoj prvi korak, koji ste uz nas i dalje. Samo jedna reč koju mogu da vam kažem je hvala vam svima od
puno od srca. Borko Radivojević najavio i veliki humanitarni koncert koji će se održati u hali sportova u Petrovcu na Mlavi, a o datumu održavanja naknadno ćemo biti obavešteni. Večeras u Ćovdinu razgovarat ćemo i sa Borkom Radivojevićem. Već znamo da je u pitanju jedna humanitarna priredba za Ognjanove prve korake. I već smo pomenuli da vi večeras učestvujete sa svojim tigrovima u pratnji svih učesnika i naravno napravit ćete verovatno jedan mali koncert, pretpostavljam. Dobroveče pre svega. Dobroveče i vama i gledalcima televizije Mlava. Pa naravno odazvali smo se zato što ja mislim da svako ko dobije takav poziv, čak i da ne dobije, trebao bi da pomogne, jer to su naša deca. Moramo da im pomognemo da budu zdravi i naravno za malog Ognjena sve što treba uradit ćemo da prohoda i da napravi prvi korak. Evo, kao što rekao smo, i ova humanitarna priredba ovde u Ćovdinu. I Ćovdin zato što je to pre svega i vaše rodno mesto. Da, da, tako je, ja sam odavde i drago mi je da baš ovde to organizujemo. Mislim da ćemo organizovati u Petrovcu u hali veći koncert, takođe za Ognjena. I drago mi je da je to krenulo i da se ljudi odazivaju i trebalo bi svako da se odazove na takav poziv. Jeste, ima dosta zaista tih humanitarnih akcija i u samom gradu i mesne zajednice su mnoge do sada to organizovale i lepo je što ste vi odvojili vreme, eto, da večeras pomognemo koliko toliko malom Ognjenu. Pa naravno, kažem, za takve stvari čovek mora da nađe vremena, jer prosto je to negde naša obaveza da izađemo u susret deci i našoj omladini, jer to nam je budućnost, to nam je sve što imamo. Gde ste za novu godinu? U Beču, u diskoteci Box. I pretpostavljam da je bilo dosta snimanja novogodišnjih programa. Jeste, i snimanja i svirki, uvek je oko nove godine gužva, ali dobro, nađemo vremena malo i da odmorimo i tako. I recite, ovo je prilika i da se pozovu vaše kolege, pomenuli ste taj veliki koncert u hali sportova u Petrovcu, pa da se pozovu svi koji mogu da dođu, da to bude što lepše, što bolje. Da, da, naravno, ovim putem svi koji hoće, ja ih pozivam, a verovatno će i zvanični poziv dobiti kad bude određen termin i uopšte cela organizacija kad se obavi, i voleo bi da što više ljudi dođe, kao i što više publike, jer time ćemo više pomoći malom Ognjenu.